I dobrodošli ljudi u epizodu Minecraft preživljavanje. Sada sam za Vuciksa. Ne znam da li bi te... A? Sad je presu. Ja ću Как тебе сейчас видео? Світ. Ja vam kažem da to ne nađe, ne nađe. Samo pitao da koliko pare. Mi imamo što kažem da nađe po 2-3 euro i mogu da za po 50. Mislim, tebi ako se prestane da se čuva, ja ću pomogu da čuvam. Samo ti kaži. Ne znaš? Ti to ono poduženo. Da možda ne bavi kulturijem, ne ja, da bude tako građe. Noče, sad moramo da nabavimo krevete. I to je moja soba. Vidi, stavi u tvoju. Okej. Hoće da to bude tvoja soba? Da. E sad. Ovo ima neki samo... Možda pa što to je prije to? A ti ja opet. Ne. Ti hoćeš mi. Moramo da idemo da cepamo od toga. Noče. Sad imamo svoju kuću da možemo da spavamo, idemo u svoju sobu. Spavak. Evo ga, pobudili smo se. Da mi imam informatika. Možda se pravi. Možda je ušao. Da to ih šapote pa se za mene dešnu su. Noče, uđi u kuću. Nešto moraš da vidiš. Da piše tu. Vuciks i nova animacija. Nova animacija, to je tvoja soba, a ovo je moja soba.
Wpisane w Wutix i nowa animacja. Widej. No. Ne? Wiem, i to jak to jest. Tak. Jeden team mamy. Ti se sviđa kuća? Ja sam ogledao. Ogladna si? Sad ću ja da skuvam nešto da jedemo. Kuva se, maloče, kuva se. Može. Kuvam ručak, novač ne. Evo novače, skuvao sam ti ručak. To ti su topli sendviči za kasnije, jesi razumeo? Razumeo sam. Dok se ovo malo što može ispeče. Novače, donesi mi drva da zapalim šporet. Idi donesi mi drva. Pazi da ne padne. Čekam te ovdje. Ajde sad dođi. Čekam te. Baci mi dobro. Baci mi. Sad ću ja to da isečem na letvice. Na letvice to treba da se isečem. Novače, kamen spali na ovoj kući. Krov, novače, pravi nam krov. Baci se na posao. Sad mora da pravimo krov. Može? Je može? Može. Ne, koliko?